Zdravo, ja sam Milica Venama sa bloga Venama Fashion Freak i dobrodošli nazad na moj kanal. Danas za vas imam favorite februara, kao i januara, kao i decembra, s obzirom da su posljednji favoriti koje sam objavila bili novembarski. Ovoga puta tu je više proizvoda i svi su onako roze, pomalo prolećni, to se tako pogodilo. Nadam se da ćete uživati, nadam se da ćete čuti nešto korisno i krenut ćemo odmah. Prvi favorit je Garnier micelarna voda, u pitanju je roze varijanta, ja sam do sada probala samo onu zelenu i mogu vam reći da je ova mnogo bolja. Nedavno sam snimila i video o top 3 proizvoda za skidanje šminke, ovaj proizvod nije bio u njima, ali vam mogu reći da mi je zaista postao favorit u posljednjih recimo 2-3 nedelje. Kao što vidite nisam je mnogo iskoristila, međutim mogu vam reći da je zaista sjajna i da se dosta dobro bori i sa tečnim ruževima i sa drugim stvarčicama koje se jako teško skidaju. Mislim da mi je spasla usne u više navrata prilikom skidanja tečnog ruža, tako da nije ni nešto mnogo skupo, čak je često i na akciji, pa bude i manje od 400 dinara. Ako nemate neku omiljenu micelarnu vodu, preporučujem vam da probate ovo. Sljedeći proizvod je Batista Dry Shampoo, odnosno ovo je suvi šampon. Na ovom piše Floral and Fruity Blush. Ovaj ima izrazito prijatan miris i mogu vam reći mnogo mi manje iritira teme nego jedan drugi o kojem ću vam pričati u narednim antifavoritima. Za ovaj imam samo reći hvale, zaista dobro radi svoj posao, nije potrebno da se istroši celo ovo pakovanje. Također volim što ga prodaju i ovako malim pakovanjima pa može da mi stane u torbu. Sve pohvale za njega, volim i Sajos, ali volim i ovaj. Idemo dalje, nemam neki poseban redosled koga se držim. Sljedeći favoriti jesu dve nove nijanse Golden Rose tečnih ruževa. U pitanju su nijansa 13 i nijansa 17. Ova nijansa 17, ona je malo naranđastija, što meni dosta dobro stoji zbog kose u poslednje vreme, dok je nijansa 13 malo neutralnija i mislim da će svima jako dobro stajati. Predstavlja neku varijaciju na vrlo popularnu nijansu 10. Volim to što sam malo promenila nijanse, ipak ide nova sezona. Videla sam da su naranđaste vrlo popularne što se make-upa tiče za narednu sezonu, čak i ja pisao o tome. Tako da eto, ova dva su moji favoriti za protekli period. Idemo dalje, još jedan stari proizvod, ali za mene pravo otkriće, jeste Too Faced Primed Poreless. Ovo je Skin Smoothing Face Primer, ovo je malo pakovanje iz onih Too Faced setova. Vrlo sam srećna što sam naišla na ovo, zato što je ovo zaista jedna fantastična stvar. Također se jako sporo troši, a kad ga nanesete, sve vaše pore jednostavno se izjednače, znači daje neki potpuno ludački efekat. Mislim da je ovo možda i najbolji primer koji sam probala do sada, mada nisam toliko eksperimentisala sa njima. U svakom slučaju, ako ste u stanju da izdvojite malo više novca za primer, i to vam je bitno zbog nepravilnosti na licu i u teksturi kože, ovo svakako mogu da vam preporučim. Tu je još jedna stvarčica koju možda niste očekivali, ovo je moj Tangle Teaser. Ja se izvinjavam ako je malo nije savršeno očišćen, mislim ja ga koristim svakodnevno. Mislim da je ovo jedna od glavnih stvari koja je pomogla moje kosi da izgleda bolje u poslednje vreme. Zaista mislim da manje kida kosu nego regularne četke za kosu, također ovo nije kupljeno u Sephori, niti ovde kod nas, ovo je naručeno sa nekog od tih kineskih sajtova gde je koštalo da li 1 ili 2 dolara, zaista nešto smešno. I mislim da nema nikakve razlike jer svakako ovo radi sjajan posao. Ja sam ga dobila, ali ostavit ću vam link ispod, kao što rekoh, košta nešto smešno malo. Uopšte nema potrebe da dajete 1500 dinara na njega, savršeno radi i ovaj koji nije original, ako original uopšte postoji. Velike preporuke za ovu stvarčicu. Ne češljam kosu kad je mokra, mislim da može, ali ja to ne radim jer mislim da je tada više sklona lomljenju. Češljam je ovim kad je suva. Idemo dalje, sljedeći proizvod je Palmolive Strawberry Touch Body Butter Wash, kao što vidite ostalo ga je evo ovako do ovde. Videli ste u mojim favoritima iz ove linije i čokoladni i one od vanile i rešila sam da probam i ovaj treći. Mogu vam reći, zaista se ne sjećam
da je neka bolja edicija ovih kupki izašla u skorije vreme. Ništa nisam našla drugo što ima ovako jake arome i što mi se ovoliko dopada. Jagoda kao takva, kada bih birala između jagode, vanile i čokolade, ona bi bila poslednja na listi. Međutim, sama po sebi ova kupka je zaista sjajna. Uživam trošeći je i sledeći put ću vjerojatno kupiti neku od onih drugih, ali ako ste fan jagode, svakako vam preporučujem, ovo je zaista jedna sjajna stvar i uopšte nije skupa, čak ih imate u setovima tipa po 400 dinara za 2 komada i slično, nekad su i manje od 200 dinara, zavisi gde ih nađete, što je zaista bagatela za ovako dobru stvar. Još jedna stvarčica u koju sam se zaljubila jeste L'Occitane krem za suvu kožu za ruke. Ovo je zaista fantastična stvarčica, jedino mi je žao što ima ovoliko malo. Ja sam ovo dobila negde u nekom časopisu ili tako nešto. Ceo život ih dobijam i nikad ih nisam koristila i onda sam negde na YouTube-u videla da se neko zaljubio u njihove stvari i onda rekao pa ja ovo imam, hajde da probam i zaista ljudi, ovo je stvarno fenomenalno. Čak sam nabavila i neki L'Occitanov losion, ali sa njim se još uvijek upoznajem, tako da o njemu ćemo pričati neki drugi put. Do tada velike preporuke za njihove kreme za ruke. I poslednja stvarčica za danas su mojim rozikastim februarskim favoritima. Jeste opilak za nokte, ovo je nijansa Suzy Nails New Orleans. Nisam sigurna da je nova, ja sam ovo dobila na poklon, ovo je zaista fantastično, nemam ga sada na noktima, imam nešto drugo, ali ovo mi je jedno mesec dana bilo na noktima i uživala sam u njoj. To je baš ona prava nijansa za preživljavanje sivih dana i ovog groznog prelaznog perioda. Nadam se da će uskoro proleće da dođe i da se ustali, a do tada prizivam ga baš sa ovim lakom. To je bilo sve za ove favorite, ja se nadam da su vam se dopali, nadam se da ste čuli nešto korisno, da vam je bilo lepo. Ako vam se dopao ovaj video, molim vas šerujte ga sa prijateljima, lajkujte, subscribeujte se na moj kanal. U narednom periodu planiram da vam snimim nekoliko prvih utisaka o nekim novim proizvodima na našem tržištu, mislim da će i to biti zabavno i mislim da će vas zanimati. Tako da, uživajte u ostatku dana, a mi se vidimo uskoro u novom videu. Ćao!